souls of man. I don't know when time the girls and souls of man reach. Everything reach. Jak? Ty sa ma na dovedete. Evo, svi učesnici nagradne igre su u ovoj... Nemam pojma, nego u ovom plastičnom sudu. Evo, promešat ćemo da je bilo što regularnije. Mi to se stavno nemaš nikak se povataći, pa prvi su identični. E, predsjednik komisije, DJ Koldi, samo da proveri. A šta, proveri, ja pojma što je. E, skupili smo se u ovom velelepnom ambijentu. Pošto netom kaos da se izujemo i izvučemo nagradne dobitnike izuzetnih izdanja. O izuzetnog glavnog autora. Radovana Nastića. Čisto da ne ispadne da si lagao. Prvi izvučni stvari dobija nagradu 50, drugi i napravi se da je sve u redu, treći opet 50 i ne izmeniš. Maš. Znači, potvrli smo od strane autora da je najizmenično izbor knjiga za dobitnike Mavida. A muškarci koji su dali žara su stvari, ali nam nisam. Ovo što sam je obeležio. Vraćam je svoje ručno. A nije, ovo je muž koji mi. Aleksandar Marković. Bravo. Dobro sam. Sedi. Aleksandar Marković, tabla, da, priča, da, da, da ne bude, da, zaboravio sam, da, kad je mogla se uvrani Marković. Jer da smijem Pornić. Ali treba nište kod lakavog onako. Što, jel da me on zigo? Šamo. Da ne bude, znaš. Da, da ne bude, znaš. Mislim, pa ni nica. Ja, ajmo, Rale. Evo, pa neću mi da. Ali dve sam uzao, ko će ovdje gubitnik? Vasa Radovanović je dobio. Vasa Radovanović? Vasa Radovanović. Da ne bude pre. Nadam se da je sve u redu. Nadam se da si punoletan, ovdje ima psovki. I dođeš nam 300. To kao po... To tome se snima dvojicom. Drugi dobitnik Ben Sedina je... Aj, ovaj mučenik koji se zabio ovdje nikad ne bi dobio ništa. A, jedan u drugom. Ne, neko će morati. Vladimir Ilić. Minimax. Vladimir Ilić. Dobio Ben Sedin. Dobio Ben Sedin. Čekaj, pa vrima piše Sena da ne misli da je za džabe dobio. Objasnit ćete mu. Da, objasnit ćemo. Mi, to je... Nije važno. Kamera nam malo radi. Kamera nam malo radi. Nemo što ti si umjetni. Da. Samo uživeći. I sledeći dobitnik. I napravim se da je sve u redu. Dobro, evo. Sledeći dobitnik. 3-0 za muškarce. Ilica. Ooooo. Na livadi, gde je zvijezda Bela, gde je zvijezda Voli se ja i Danijela, ja i Danijela. Danijela, plači brezo Bela, ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla s Bogom. Za tebe za dž, nema ovo 300 dinđi. Znači ne važi ovo što piše. Ništa za žene, za žene besplatno. Za muškarac. Plati će nekog muškarac ovog dupa. Ajmo, Rale. Ajo. I treća knjiga Ben Sedin ide u ruke. Ja sam mi se dao zato. Kristijan. Kristijan Kajder. Jedno ludilo sastavljeno od bezbroj ludila na jedno mjesto. Ja ljudima kad pričam. Da, oni su mislili da ja lažem. Imao sam dva drugara, jedan je bio teška kukavica, a drugi profesionalni bodybuilder. Šta će meni ovo iz govornice kad je meni mama kupila tegle? I poslednji dobit. I napravi se da je sve u redu. Hoće se meš? Moramo, da. Moramo se da bude radi regularno. Da. Opa! Hoćeš taj što ispo ili? Hoćemo taj što ispo. Ne, pojma. Ajde. To je čista... Ajde, debije. To je čista sudbina. Bojan Milutinović. Ali sudbina je htjela da... Pročitaš ovu knjigu, ali nemaju ti padio neke ideje koje su unutra. Bojan, ne vodi računa. Ovako.
Dobio si, bravo. I to tebi 300, njima 370. Pokusa da svi imamo 370. Pa nema one 370. Sve nagrade su da sve. To je to. Izvukli smo srećne dobitnike. Hvala, drago mi je što. To ime. To ime. Drago mi je. Ovo, kako se zove, snek što su. Da, da. Ali drago mi je što je dobila delike s kojeg ti primjer na kojem ja sam posjetio. Roxy Baby. Na moj omenimo. Na Daniela. Pa kako si uzmano? Kako se Bojanovi preziva? Pa da! Zivio! E? Aj, aj! Zivio!